Sad sam bio ovdje zubači, za nisam cijeso, mi se ovdje moram malo da se sada. Idem da kućem tebi u puni poput kako Krkalo se, krkalo se i ništa povlači. Evo su, deliko bolje. Kada se čuju, oni se dobro mogu, oni se dobro mogu. Unapred raduju, napravi se društvo, spoji se od viranja, to se imamo moci, a imamo moci, polako se neće, radi na Nacionalnog servisa i kružnog toka, ono Fiatov, stavio da, ju, da mi kupi jednu. Je kakav bi torbe prodaj. Pa doći pa kako ne, kako ne, ja sam njoj, ja se ježim, ja nju volim, ja nju Thank you.
Ovo je bilo živo. Ovo je bilo živo.
Zašto ti nije dovoljno jedno za dvije? Ja uđu vozim na šov. Ma kako nema veze? Ma 27,57 torbe, ide bre u... Od djeda nalađe, nije stavio kod mene novčanik, nego svoj džep. Djeda nalađe, nije stavio. Šta je u nas? Izvolite, da, pišemo se. Domaćice, evo. Ćao, ćao. Pa izvim. I šta? I sneg do kuka. I sneg do kuka. 3 za 100 bire, gospodin. Ima i termo, imaš i kratki dugački. Kako je idemo sad ovu stranu. Ne valja ni to, lako.
mogu svaki dan. Hoće sutra? Ima naroda, nema kupaca. Evo, kažu ljudi, ima naroda, nema kupaca. Gor nema ništa, ćemo to. Hoćeš one lepe po 50? Da je to pitno šapu, da opetno šapu, ne, šapu, ili ne, ne. Ja, mi smo Imate tako bež i ove crne. Da oni vole da kupi, a ne bi da prodaš. Da, može živiti. Bravo, sine, baš se radi. Ja volim. Vidio sam, hvala. Ćao. Kaži kurca, što da?
To je direktno taj. Koji broj vam treba, gospođo? Da vam pronađem da probate. Za mene ništa ne stiže. Če kupim jednu barbiju. Tu te traže, ja čekam, nema te, nema te. Dvoje pola čaše i ovdje, pa tako je dvoje. Ja ne znam. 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 Što ćeš? Što? Mogu im taj uskradnju, ja. Miona!
Я думала, что надо...